Anđelo Ranković je raskinuo sa Sandrom Rešić zbog Dalile Dragojević. Bivši zadrugar izneo šok tvrdnje. Pati za njom, zato ne može da bude sa Rešićkom. Razvezao jezik i raskrinkao sve tajne bivših cimera. Bivši učesnik zadruge Marko Đedović pred kamerama ekipe premijera govorio je o svim gorućim temama. Iz Ali Ivan zidina bele kuće. Naime, on je iznio svoj sud o raskidu Sandre Rešić i Anđela Rankovića. Govorio je tajnim šiframa Dalile i Dejana Dragojevića, ali i navodnom prijateljstvu Stefana Karića i Mensura Ajderpašića. Meni je pukao film Posljednjeg dana realitija i tada sam progovorio o nekim stvarima. Bilo mi je previše svega, svi žele novac, a priznanja u vidu plastike ništa im ne bi značilo. Ne mislim na Dejana, već na sve koji su to govorili. Pričao je Đedović, a onda progovorio o tajnim šiframa Dejana i Dalile u beloj kući. Dalila je to meni izgovorila. Dalila mi je u pušionici rekla za neku krofnu. Dejan je na posljednjoj žurki doneo krofnu i to je bio neki znak Dalili. Kako je ona rekla? Isto tako dok se svađala sa carem govorila je o nekoj krofnici. Ti njihovi znaci nikad nisu prestajali. To su neke stvari koje je Dalila primećivala i meni pričala. Pričala je i o nekoj njenoj košulji. Nešto ih je pratilo. Ali želim da verujem da se to ne tiče njihovog obnavljanja odnosa. Ne znam da li su to radili sa željom da pecnu jedno drugog. Ne možemo znati pravu nameru. Kaže Marko, a onda se osvrnuo na prijateljstvo Stefana i Mensura. Nikad nije tu ni bilo prijateljstva, niti će biti, to je jasno. To je bilo potencijalno prijateljstvo. Ja se sećam kada je Stefan bio dobar drugar sa Tomovićem. Njih je spojilo Osmanovo prijateljstvo sa Mensurom. To je više bilo Osmanovo prijateljstvo nego Stefanovo. Mensur je neko ko ne prihvata ni od koga da mu se ukaže na neku stvar. Tako je i prošao. Nije ostvario svoj cilj. Stefan mu je pomogao da ostvari, ali ništa. Rekao je Đedović pred premijernom kamerom i progovorio o raskidu Anđela i Sandre. Sreo sam se sa Anđelom. Nismo se prijatno pozdravili. Nije bila prijatna situacija. Što se Sandre tiče, sigurna sam da je ona zaljubljena u Anđela, a on je još zaljubljen u Dalilu. U to sam apsolutno siguran. Verovao sam u neke stvari da čovjeku može izgled da se dogodi. Zato čovjeku ne bi bilo dobro da sada krene napolju. Smatram da je to zbog razdaljine od Dalile. Očigledno je da Anđelo još pati za Dalilom. Ubeđivao me je i uveravao da nije tako i da to nije razlog njegovog stanja. Malo prije sam se sreo i sa Dalilom. Sve troje smo na jednom momentu se sreli. Mislim da je bilo dopadljivosti sa Daliline strane. Ona je neko ko ume da se zanese, pa da se vrati u kolosek. Mislim da je ona Anđela zavolela i da je on još uvek zaveden. Što se nje tiče, ne, ona voli cara i dalje. Kaže bivši zadrugar, a onda je izneo svoje prognoze o tome da li će Dalila i car opstati napolju u vezi. Mislim da njena veza sa carem neće opstati. Njih je blizina i strast spojila. Dalila je posle svega emotivno razlupana. Mislim da je Luna imala veći pritisak od Dalile. Muka mi je, reći ću još da prestane da jauče i kuka.